Čuj, smislio sam kako da napravim veliki avion od Lego kocka. Šta? Imam dobar plan. Sad ćemo brzo skupiti sve detalje i napraviti svoj avion. Zamisli? Cool. Ali odakle početi? Mislim da će nam prvo trebati... skloni se malo. O čemu pričaš? Da, ove kutije savršeno odgovaraju. Također će mi trebati traka. Od kutija ću napraviti kabinu. Da, tako je. Zatim krila. I rep aviona. To će biti jako moćno. Super. A ja ću biti pilot. Vidi me. Jao, Quentin, mislim da tvom letu fali vetar. Hoćeš da se osjećaš kao pravi pilot? Onda eto ti ventilator. O ne, šta se dešava? Ne, vetar je prejak. Moj kartonski avion ga neće izdržati. Treba smisliti nešto bolje.